Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Za sve one koji prate moj kanal, jedna informacija iz prve ruke, za malo što nisam izgubio dron po ovom vetru, došao sam snimim radove na prokopu dronom. Takav je vetar jedan put krenuo da je dron nekontrolisano izgubio i visinu i daljinu. Jedva sam izvukao nešto. Ovo je put koji idemo od prokopa, kao što vidite, preko zgrada, sad imamo dole na autoput prema Novom Beogradu. Moram da vam dokumentujem ovo, da imate za sve one koji kažu Beograd je jednostavno dobar, Beograd je super, sve je to u redu, ali kad budete vidjeli šta je ovo na autoputu, sve će vam biti dalje jasno. Gužve na svakom koraku, i to je ono što je svakodnevnica danas, pogotovo petak, kraj radne nedelje, ljudi napuštaju grad. Ovdje ću proći, pa ću postati kod Geneksa, da vam pokažem kod Geneks kule sa leve i desne strane, da vi vidite šta je to na autoputu. Znači, nećete moći da verujete. Odjedanput nevreme, odjedanput sve što ne treba. Kao što vidite, kiša, koja će se verovatno u toku narednih dana pretvoriti već polako u neku sustavnicu u jutarnjim večernjim satima, jer je ovo jako hladno vreme i podobno, naravno, za te stvari. Idemo polako, znači preko gazele. Ono što su mi prošli put zamerili kad sam radio gazelu, zašto nisi radio deo Novog Beograda, zar Novi Beograd ne pripada Beogradu? Jesam, radio sam i to, da ne bude ono što se kaže suvoparno i dosadno. Naravno, danas je neka ekstremna situacija, tako da će video biti dosta zanimljiv. Ostanite na istom mjestu, hvala svima na komentarima i hvala svima koji podržavaju rad oba dva kanala ili oba kanala, kako se već to stručno kaže. Idemo polako u kontrasmeru, ne možete vidjeti od ovih zaštitnih zelenih malih panela, da vidite vi šta je to, znači nećete moći da verujete. Ja sam malo pre Novog Beograda došao i isključivo samo zbog toga da bi snimio dok je bilo sunčano, bez daška, vetra, bez ičega. Sada je to horor u odnosu na ono što je jutros bilo. Kažu da je u pojedinim delovima Srbije bilo i grmljavine. Za ne verovati da možda grmi u ovo doba godine. Nikad mi neće biti jasno zašto treća traka u kojoj se trenutno vozim, koja je najbrža traka, uvek bude najsporija traka. Znači, kultura vožnje je otprilike u Beogradu na skali od 1 do 5, minus 1. Znači, ljudi ne znaju da voze, pogotovo kad padne kap, kiše, sneg ili nešto, to je neverovatno. Haos, koliko neznanja na jednom mestu. Ovo je svuda najbrža traka i ona je obezbeđena za najbrže koje hoće. Međutim, kod nas se to, vidite, ne poštuje. Sa desne strane Sava centra, radovi, to sam prošli put govorio. Biće tu još mnogo radova, tu se tek očekuju radovi. Evo sa leve strane, sad pogledajte levu stranu autoputa. Dva sudara na autoputu u razmaku od 100 metara. Jedan na samom mostu, jedan posle mosta. Grad je blokiran. Znači, blokiran. Sada trenutno je, da vam kažem, iskreno 4 sata, 2 do 4. Evo nas, kao što sam rekao, treća traka, naravno, idemo. Kolaps, zastoj. I to je ono što je neverovatno. Ljudi kad dođu iz inostranstva ili ovi naši što žive dugo u inostranstvu, kažeš, a je bre, ovo uvek bre, ta treća traka zauzeta. Odvikli su se. Kažem ja. Sa desne strane hotel Inn, sa leve strane B23, kao što vidite, evo, to je ta zgrada. Trenutno se radi, evo, piše gore, već su dali firma CBS polako prostoriju
prostor iznajemljuje, znači verovatno će to biti poslovni centar kancelarije, ništa od najave hotela, kao što je bilo u prvim danima priče, ništa od novog tržnog centra, kao što je bilo u prvim danima priče i tako. I evo nas na autoputu, treća traka, možemo slobodno da stanemo, ko puši zapali cigaru i odmara. Eto, nema brige, polako, imamo i vremena. Neverovatno. Kiša je malo usporila, vetar se malo smirio, ali ne, vetar duva, ne vidim da duva, duva vidim po zastavama. Još je danas, valjda i juče bio neki summit nešto u Beogradu. Beogradska arena. Ispred nas Genex koji čeka bolje dane, čeka kupce. Možemo da pričamo, možemo komotno da odmaramo. Većina ljudi na telefonima. Pogledajte levu traku. Ništa bolje, ni u našoj traci. Obično je ova traka malo rasterećenija, ali kao što vidite i ovde trenutno haos. Evo, lepi Beograd, petak, kiša. Kiša pojačava, vetar pojačava. Ja ću ići gore na isključenje, ono novo što je rađeno prema Studentskom gradu, pa ćemo se od ozgu uključiti, doći do kule Genex i onda ću vam pokazati direktno na autoput, da pogledate levo i desnu stranu, da imate kompletan prikaz, da vidite šta je to. To su u kontrastranu, mislim da sam malo pre od drugara čuo da je gužva do Zmaja. Znači, a Zmaja odavde ima, pa ja mislim da udavim, slagat ću vas, da li jedno 2 ili 3 km od iza kule Genex. Inače su oni ovde na autoputu radili ovaj, linije su ove čistili, koje su bile puna traka, pa su onda oni to sada sa nekom farbom kao farbali, kao da bude crni, znate, kao da prefarbaju malo, da biste mogli nešto kao da vidite, a sad u stvari nemate pojma da li je puna linija ili smeta krenete i tako. Samo su napravili još veći problem nego što je bio kad nisu dobro odradili ni taj deo posla. Ali dobro, eto, to je, valjda to tako treba. Ja sam dao pokazivač, ali vidim da od toga nema ništa, da definitivno neće niko izgleda da me pusti. Ovo je onaj deo o kome sam pričao malo pre, da su prefarbali, kao što vidite, punu liniju. Ovo je deo ispred mene, sad smetaj se krećete s ove strane. I dalje vidite kilometarske, kilometarske kolone, znači ovo je za neverovati. Neko napisa da u Nišu ima 3000 parking mesta, a 80.000 automobila. Podatak za neverovati. Ovo je novi deo puta, Studentska. Rasterećena, nema nikoga.
šta će biti sa ovom zgradurinom i dalje nije najjasnija priča. Navodno, izvinjam se, morao sam u Rikac da nastavim priču. Navodno će biti srušeno i tu će biti neke nove zgrade, nešto novo, tako da ćemo vidjeti. Ovaj put je iza zgrada, pogledajte ovo, čujete, raspada se. Toliko je puta ovo nešto kopano, pa vraćeno, kopano, znači ovo je odvratno. Pod hitno obnoviti ovaj deo puta. Idemo polako do ciljnog dela. Evo mi, izašao sam iz automobila. Da pokažem ovo. Pogledajte. Nema kraja. Isto i na kontra stranu, dakle sam došao, vidjeli ste. I odavde završavam današnji video. Nadamo se da će se uskoro i ovo završiti, ove gužve. Hvala puno, prijatan dan.